блистер, шума пеппа, la ла-ла-ла-ла-ла. Я морам да направим ово цвеће, јао, што је дивно, я морам. Мене мама рекла да ја не берем цвеће, ако сте чули моју маму, али ја не могу да одолим, я морам да берем. Уостало, ја ћу цвеће да дам мојој баки, па ће бака да се развесели. Је ли то мала лаж или велика лаж, шта мислите? Јао! Pa, ali ja ću samo ovog puta malo da slažem moju mamu i neću više nikad, jer vi lažete svoje roditelje? Ne! Pa i nemojte, ali ja moram baki da odnesem cveće. A možda se moja mama brine da ja u šupi ne sretnem vuka? Šta mislite, ima li vuka u šupi? Ma ne, mama, znam, ja živim u zoološkom vrtu. Redovna i bogata ishrana, svako ga štiti milina jedna. Pa ko bi u tim uslovima poželao da se vrati u šumu, je li tako? Da! Mada, malo se ja plašim tog vuka. Ja ću sad da pevam ime da oteram strah. Hoćete mi pomognete? Da! Ko se boji vuka još, tri za groš, tri za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Ajmo zajedno. Ko se boji vuka još, tri za groš, tri za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Ko se boji vuka još, tri za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. La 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 la. La. La la la. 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 Je li mala? Meni kažete. Jeste da mi kažemo šta radiš to mala? Ništa, ovo berem cveće. Baš lepo, baš lepo što ti bereš cveće. A je li mala za koga ti to bereš cveće? Ja berem cveće za moju baku, ona je sada bolest. Pa ja želim da je razveseli. Baš lepo, baš lepo mala što ti bereš cveće za baku. A hoćeš ti kojim slučajem da mi kažeš gde živi ta tvoja baka? Ja ću kao svaka lepo vaspitana devojčica da odgovorim na postavljeno mi pitanje. Moja baka, znate, živi u jednoj kući. Gde? Gde da ti kažem gde živi moja baka? Hoće me je pita gde mi živi baka, pa tebi ću da kažem gde mi živi baka. Jo, smašta, kakav nekulturan stvor. Pa nisi ga napunio, prešao si. Dakle, srce mi je stalo. I znate kako mi je stalo srce? Evo ovako, radi. Tik, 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 pa čučne. Radi opet. Tik, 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 pa čučne. I ja se sada pitam, je li mala, jel ti želiš da ti umrem odmah ovde na početku? Na početku čega? Kako na početku čega? Na početku priče, crvenka pobija, priča mi ide tako. A, ti znaš ko sam ja? Znam, znam, znam. Mi znači crvenka pa da te sredi ovoj priči da pobedi. Ima da ti prebrojim sve deske zbog ovče zake. Ne ide priča. Za svaku crvenka po pojedinu, za baku, za prasiće, za jariće. Joj, kad te sredim, ima ovoj priči da pobedim. Jel priča ide tako? Ne. Priča će da ide kako ja hoću, dakle ovako. Pa što ne slušate? Pa deco, priča kako njemu odgovara. Čuješ šta? Čušao, čušao. Uči me crvenkavo, misliš da je meni lako, šta da radim kad sam zlio, priznao je, i kad nemam karakter, priznao je da nemam karakter, ne brukaj me crvenkavo, vidiš da mi nije lako, ja sam samo lik iz bajke, i mladuće svoje majke. Zašto? Pa zato, ako ćemo da pričamo ko je mladunče svoje majke, ja sam mladunče svoje majke, ona je mladunče svoje majke, on je mladunče svoje majke, beba je mladunče svoje majke, ti si jedna zver, krvoločna i bezobrazna. I ja? Jeste. Ko veruje da sam ja zver? Ja! Ja! E, ali pružit ću ti jednu šansu. Samo jednu? Samo jednu. Jedni jedino? Jednu jedino. Dobro, može i ta jedna. Igraćemo se jedne igre koje se zove Istinom protiv laži. U, to mi se sviđa. Ako pobediš, ne daj Bože, u toj igri, to je kraj. Dobro. Ako izgubiš, ne pitaj, jel može? Može, može, ako se da noci slože. Jel može? E, sada ću ja njega da pravim.
prestaj, slušaj vam. Kukni golube. Ko se šunja iza žbunja? Ko tu buzi preko trava? Ko tu nešto cunja, lunja i okolo obigrava? Šta li smera? Što li zvera? Nikoga se taj ne boji, to je ova iz ove naše priče. Pogodite sada koji? Aplauza dobiti neće. Ne, neće. Ovacija nema muk. Nije jedan on te sreće pred vama i s ovim repom i ušima ovaj muk. Jedan aplauz za mene. A zašto za tebe? Sada se lepo predstavila, tako. Hvala. E sad. Kreni. Ove, pa ne mogu da krenem. Kreni prema meni. Pa ne mogu, treba da mi stolica da sedem da glumim tetu s televizije. Stolica? Jeste. A danas je stolica. Ti da si neki... Relativna stvar. Da si neki domaćin. A znate, evo momena. Ti bi meni izdao stolicu, pa nahat loku, pa slatko, pa kaficu, pa rakicu. Stani malo Crvenkapo. Kafica, pa slatko. Pa što ne malo stolica, znaš ti, od stolice se kreće ka foteli. Ne. A gde se kreće sa fotelje? Na doktorat? Tu. E sad, šape sebi, ja se sa mnom šalila ne bi, 2 metra od mene, 2. Odmah, momenta, vrati pažnju. 1. Da. Tako, sad ću ja lepo da sedem. Teta s televizije sedne ovako. Stavi jednu nogu ovako. Ček, mi to dalje baš ne vidimo. Pa ne, evo ovako. Mora da se povučeš malo. Evo ovako. Dobro. Znači, teta s televizije jednu nogu stavi ovako. A zašto stavi tako? Ne znam, nikad je nisam pitala, moram da pitam kad budu ljubim. A pita je, brate. Drugu nogu stavi ovako. Onda uvuče stomak. Stomak? Stavi ruke ovako. Kako ruke? Ovako. Upamtite to. I onda ovako uradi ustima. Kako radi ustima da idemo svi? A, to sa ustima to je. I onda ona kaže. Šta kaže? Dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli u naš reality show program gde je prva i jedina postane zvezda večer, gospodin Vuk. Jedan aplauz za njega. Ne mogu, bale me noge! Ja volim da me pole koleno, ona nije normalna! Ali ja znam na evu! Ja znam isto kore što se li vidi. Baš glupo što sedi ovako! Ne, ovaj drugi najavlja ovako. Ona je volela njega. On je volao nju. Stric je bio protiv toga. Ujna je bila za njih. Vuče, ne pravi se lud, vrati se na priču. Svake se vede. Dobro, gospodine Vuče, odakle nam vi dolaziš te? Kako odakle ja dolazim? Ja dolazim odavde. Nije tačno. Kako nije tačno? Odakle dolazite? Mi? Odakle dolazite? Odakle dolazimo? Iz šume! Nije, dolazite iz bajke! Iz bajke? Jeste! Pa pomozite mi malo, odakle dolazimo mi! Dobro, iz bajke. Dobro, kažete vi nama čime se vi bavite. Te, baviš? U čime se vi bavite? Ja! Jeste? Ja! Jeste? Da li vi uopšte imate pojma čime se ja bavim? Nemamo! Ma ja to vedno! Ja... Umetnik čovek! Umetnik! Ma kako? Sad sam trenutno volio! Farmam dec, farmam roditelje i još to farmam voditelje. Sveži, šapek sebi. Mislim, ti najviše volim da farmam. Šapek sebi, dobro. Ovako. Sreće tvoje što nisi Pinokio jer bi ti nos iznad ostrva pio. Dakle, lažete. Jeste. Da te pitam nešto vas. Pitaj me. Da li vi ošte imate pojma koliko košta kilogram mesa? A što bi ja znala koliko košta kilogram mesa? Meni kad se jedu šnicle, ja to kidam. Što bi jedno dete znalo koliko košta kilo mesa? Pa zato što kad se radi, onda se uglavi. A zato si ti, gospodine, na po 3 prasteta da bi ručkao njame. Molim. Jeste. Stani malo. Deco? Ko ovde, deco, veruje da sam ja na po 3 prasteta? Ja verujem i svi ovde. Čekaj, ne pitam. Ko? Čekaj, pa ma to je čista laž, propagandica! Nije. Dakle, ti si hteo da pojedeš 3 prasne, zašto? Ne. Kako ne? Ne bi ja njih majoko, oni onako brljavi, masni, ošte da se prade grak, pa se kupaju u zalivu svinja. Ma gde bi ja njih majoko? Deco, jer Duno i Vatru Suno i hteo da im sruši kuću! Da! Ma nije bilo tako, nije, evo ovako. Jeste, bilo je tako. Evo ovako je bilo, obratite pažnju, molit ću lepo, ovako, hodam ja, vidite kako šarmantan, zgodan, lijep. Visok, plav, zeleno, plave oči, ma mislim lepota. Hodam ja ovako,
Had ono ispred mene kućica. I zamislite čija? Čija? Od tih inkriminisanih tri prasića. Praseta. I ja tu prozi, kažem ja. Ma stavi sam ja. Pa htio sam samo da im pomognem, znaš. Kaži. Ništa, samo sam htio, kaže meni ima, jel treba nešto, prasići? A oni kažu, ne treba nam ništa. Deco, deco, kako je on to tunuo i vatru sunuo i srušio kuću, da čujem, kako je bilo? Ajde. Ajde. Ajde glasno, glasno. Ma nije. Ma jeste, ajmo ja. Stani, stani. Ja sam tako hodao, u tom trenutku, u tom presudnom času meni zvoni telefon. Normalno, ja sam u 21. veka. Šta ja radim? Trčim po telefon, tražim ga. Ne, ba telefon nije ništa. Evo, evo, gledaj, ovo je telefon 21. veka. Gledajte, malo da pljunete, puh, ovako, ne imam se. Gdje sam ja ovako idio? Meni se moj telefon. Halo? Molim, kad pogodite ko je s druge strane linije? Ko? Moja kuma Lija. Odakle kuma Lija? Iz malog mokrog ludog luga, to ti je tu kod Buljarica. Dobro, dobro, dobro. I šta kaže kuma Lija? Kaže ona meni ovako, ali doslovce mi ovako kaže. Vuče, ja znam da si ti čuveni umetnik i da ti fali još jedan instrument. Dobro. Leži vam jednu trupetu. A šta je to trupeta? Truba. Vuk je truba, Vuk je truba. A nisam ja truba, čoveče. Ona meni kaže, dođi uzmi trubu, Vuče. A što? Pa da vežbaš! A što da vežbaš? Da dunem u trubu! I? I ja kažem sebi, vežbaj Vuče, vežbaj, jer možeš da duneš vežbajući i do Guče! Ma kakva Guča, mislim, stvarno, kakva Guča? A to je ta Guči Guča, tamo, čuo sam Dima da se lepo ruča. Ma nismo mi za te pore Guči Guča, mi smo pre za rock'n'roll, jel tako? Rock'n'roll, ja čekaj da vidim da mi govore po to. Ajmo vaše ruke ovako da se mi zagremo. Nismo za pravi rock'n'roll, neko. Guči Guča. Aj sad. Ja, rock'n'roll sa troba. Ti. Ovo je rock'n'roll za decu. Nije za pare, ni za bebe. Nije za tate, ni za mame. Nije. Zašto nije za babi i za dete? Pa i nisi neki rock'n'roll. Šta fali babama i dedama? Babama i dedama ništa ne fali. Nego kome fali? A i tebi umetnički dar ne osporavamo. Vrati se tu da razgovaramo. Evo. Da li si ti napao prasiće? Nisam rekao ti nisam. Koliko je deca bilo prasića? Tri. Deco prasiće je bilo sedam. Da li... Nije prasića nego Jarića. Jarića je bilo sedam. Prvako me zbunio. Pa čekaj, sada si rekla da će bilo prasića sad. Jarića je bilo, drugari koliko? Sedam. Pa što bi ja napao Jarić, izvini? Pa to ne znam, zašto ti? Ne, evo ako je bilo. Ovako, normalno. Ti veruješ na me, da? Verujem. Pa pogledajte, veruj. Deći je iskrene oči, da ti veruješ. Verujem. Ja hodam ovako. Kad u tom momentu pravo na mene, nisi ti, ide na mene ovako obligatno jedna persona koja se zove Mama Koza Roza. I šta je te? Koza Roza? Ooo, zdravo druže, kako si mi? Šta je tela mama koza? Kaže, ne ima. Roza. Pa pusti me, pa ne dira mi red. Dimitrije, vidi šta mi radi. Pa to uskenio je pažnju, pa nije ljudski to. Dobro, nastavi dalje. Hoću da znam. Kaže meni... Zašto su te pustili u kuću, hoću priču u uši. Čekaj malo, dišeš li ti nekada, piješ li vodu? Kaže meni mama Roza, jeli Vuče šta ti to radiš? Kaže, evo baš ništa zanimljivo šeta. Kaže, da li bi, molim te, ali pazite ovo, rekla je ovako doslovce,
kaže, da li bi molim te pribazio moje Janice? Da li bi jedna mama, jedan tata, baka, deka, ovdje prisutni svojim nejači, poverio na čuvanje ovom Vuku, da mu on bude babysitterka? Jel ne bi? Pa ne bi, naravno, naravno da ne bi. Kako su te pustili u kuću? Šta si uradio? Ja sam lepo šapu farbu gurno ovako. Malo sam šapu belo farbu. Šapu si joj malo da bi Jariće zavarao. Pa ono, kako bi me pustili u kuću drugačije? Neću da slušam dalje. Neću da slušam dalje. Apsolutno neću da slušam dalje. Ti si drzak, bezobrazan, krvoločan i zao. I meni tebe uopšte nije žao. Da znam, jel tako da? Ne muči me crven kapo. Misliš da je meni lako? Šta da radim kad sam zvijem? Aha, sve! I kad nemam karakter, ne poruhaj me crven kapo. Vidiš da mi nije lako. Ja sam samo lik iz bajke i mladuće svoje majke. Ne poruhaj me crven kapo. Ne brukaj me crven kapo. Ne muči me crven kapo. Ajde, ajde ti progledam kroz prste za te Jariće jer su ostali živi. Ali me zanima nešto drugo. Imam ja, znači, jednu prijateljicu koja je mnogo fina balerina. Ona je ovčica i zove se Aska. Jest. I Aska mi je ispričala da je ovaj ovde jurio po šumi da je pojede. A pleše Aska, drugari, podijum joj šuma, u malo zbog nje nije sišao sa uku. Pa mene zanima, mislim, stvarno, čini mi se vekovima da Vuk sa ovcom nešto ima. Kad je vidi kako pase, Vuk naprosto ne zna za se, ovca kad mu vidi oči, ni da bekne, ni da skoče, ovca ne sme da se brani, Vuk se njenim strahom hrani. I ja uopšte ne razumem te odnosi, zašto se ne podnosi? Ko se ne podnosi? Pa ovca i Vuk! Pa ne, nije to istina, ovca i... Pa istina je! Pa nije to problem! Pa jes! Ovca imaju problem sa Vukom, a ne Vuk sa ovcom! Ne, ja sam čula jednu pesmu, to je pesmi stvarno ovako kažu. Bili mi se vekovima da Vuk sa ovcom nešto ima, ali verujete, drugari? Jaaa! Pa hoćemo da pevamo skupa! Jaaa! Ajde da vidim ružice vaše, ajde da pevamo skupa, ajde! Ima Vuk sa ovcom nešto ima. Kad je vidi kako pase Vuk na prostor ne zna zazi. Ovce kad mu vidi oči, ni da begne ni da skoči. Ovce ne sme da se brani, Vuk se njenim strahom brani. Čini mi se vekom ima Vuk sa ovcom nešto ima. Kad je vidi kako pase Vuk na prostor ne zna zase. Ovca kad mu vidi oči, ni da begne ni da skoči. Ovca ne sme da se brani, Vuk sa njenim strahom hrani. Vuče, vuče, bubolenja, šta će reći pokolenja? Vodio se život buran, pa ostao nekulturan. Vuče, vuče, bubolenja, šta će reći pokolenja? Vodio se život buran, pa ostao nekulturan. Ne slažem se ja s ovom pesmom. Mu uopšte nije tačno. Pa ovo je neko pogrešno prepisivo na čas. Pa ne. Zašto si ti pratio ovicu Asko? Nisam ja nju pratio. Nego? Ja sam je slučajno ugledao ovako u šumi, a ona... Oj, brzo pobeže to šilješ. A znači, htio si da kradeš palenski zanj? Pa normalno. Pa evo sad ću ja da ti pokažem palenski korak. Ajde stani ovdje, molim. Evo, može ovdje. Može, evo, malo naprijed, malo. Ajde stani ovako. Tako? A zašto moram baš tako? Pa tako stoje igrači baleta i balerine. Stavi šape ovako, ajmo ovako, idemo. Jedan,
dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Ajmo. Plije, plije. Ajmo sad veliki plije. Grand plije, grand plije. Ajmo. Eleve, eleve. Ajmo. Kude pije, kude pije. Kude pije, kuda pije, kuda pije. Mislim da jedan bitan baletski korak znaju mame i tate, taj korak se zove. Kuda pije? Gde ga žele? Gde ga žele? Gde ga žele? A ima još jedan korak koji se zove pade bure. Ja ga pojurim ovdje kontrolja pade bure, pade bure, pade bure. Nije palo bure, šta ti je? Pade bure, pade bure. Ma nije. Otvori se bure, otvori se bure. Nije pade bure, nego otvori se bure, otvori se bure. Ajde, ne mora da pade, nego da otvori, otvori se bure. Ja sam nešto spala. Za baletsko vežbanje ti treba strpljenje, a ti nemaš ni sat. Uostalo. Čekaj, Dimitri, nešto priča. Kaži. Kaži, Dimitri. I ne znamo da kram dolazi da je metak, šta ti misliš? I nervira i Vuka, i nervira i mene, i muškarca, i žene, jel tako? Nego kaži ti meni. Nije meni od nas, nego do onih tamo oni pričaju. Kaži da ti kažem nešto. Ja. Slušaj da ti kažem. Kaži ti slovo. Evo. Ja mislim. Šta misliš? Da ti treba da imaš strpljenja za baletski zanat, a ti nemaš strpljenja da vežbaš ni sat. Ja? Da, jel imaš strpljenja? Pa nema baš nešto strpljenja. Pa eto, pa nema. A čekaj, čekaj, da li nemate strpljenja? Da. Čekaj, čekaj, neka kažu istinu, ili imate li strpljenja? Da. Sigurno imate strpljenja? Da. Kad vas uče mame i tate pesmice i to, imate li strpljenja? Da. Uostala, znači, bavite se politikom. Kriš! Samo da ti kažem nešto. Vrati se na priču, ne pravi se kud. Vrati se na priču, znaš da nemaš kud. Nije, ali ne ide priča, da. Ići će kako ja hoću, dakle ovako. Misliš? Misliš. Stvarno? Znam. 100% sigurno. 100% sigurno. Ma nemoj da te ubijem sad. Šta je ona to rekla? Ja sam sad naoružana persona. Crvenka po, da te pitam nešto. Ako i ti želiš da ubijaš, u čemu je razlika između tebe i Vuka onda? Pa ja sam od tebe bolja sa svim svojim znanjem i lepim vaspitanjem. Koje to lepo vaspitanje, ja, majko, mila, ja. Vrati se ovamo, ne pravi se lud. Vrati se na priču, znaš da nemaš kut. Ajmo ruke, neko. Vidiš da sam ti uradila, priče, mama. Disertaciju. Ovaj, kako se to kaže? Tučeva. Ne, doktorino!
Kakav doktorat? Kakav doktorat? Sram te bilo, da li si ti u školu išao? Jesam, jesam. Jeste, i sve što je dobro, ti si se obišao. Ne, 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 ja sam išao u čuvenu školu. Kuc, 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 kad Nataša Bekvalac sa na strane. Dobar dan, Nikam, dobar dan. Nema, ne, šalim se, to je ona škola kod Metkine rupe. Aha, jeste vi čuli za školu kod Metkine rupe? Samo recite, nismo, ajde da čujem. Dobro, šta ste vi tamo učili? Ajde da čujem. Šta smo mi tamo učili? Jeste, šta ste učili? A šta vi učite u školama? Učite da pišete. Učite da čitate. Dobro. Kako kad se Renka poje baku, poručkajte, brzo ispišete. Deco, je li ima neko neki štap, neku motku, neko drvo, neku aparaturu da ovu bitangu izdemam po turu? Jo. Stani. Stao sam. Stani, sram te bilo. Zašto? Sram te bilo, ti imaš malo kulture, ti se ne bi ponašao tako. Čekaj, zvoni mi telefon. Stani, molam da te pitam nešto, vrati se brzo. Pita, telefon mi zvoni. Ma, dođi da te pitam. Zvoni mi telefon. Zvoni mu telefon u sred predstave, jer sam lepo rekla da je nekulturan. Stani, nekulturan. Na predstavu se ne nosi uključen telefon, pod jedan. Jesi ti nekad bio u pozorištu? Ja? Da. Ja sam bio u pozorištu, ja sam bio u muzeje, ja sam gledao noć rekao možda rad. Kaže se bio sam u muzeji, bio sam u muzejima. Ano to. Išao sam u muze, vidiš da si nepismen, dalje. Znači išao si u muzeje, gde si išao dalje? Kakav doktorat, takav i pismenost. Ti išao si u pozorište, dalje, gde si išao dalje, Maja, kako? Rekla moždera, rekla moždera. Šta je rekla moždera? Noć, rekla moždera. Pa kakve veze ima sa tobom noć, rekla moždera? Pa čuo sam da tamo može lepo da se oždera. Ja o ko, čemu, pa možda ti da briši? Stani, pa nemaj, pa ne, trebamo ne, pa lepo da se javim kulturno. Čas, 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 kada, halo, molim lepo ko je to? Da, nemoj mi reći. Zove mene moj kolega Greka iz Daleka i znate šta mi... Šta kažeš? Imamo neki molelaj, ima... Jao, priči kaj, čao, aj znamo. Stani, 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 neće moći doviđenja Vuče Bubolelja. Stani, obećaj da nikada neću da plašiš devojčicu dečaka. Ja plašio nekoga. Ja? Kaži, obećavam da nikada neću da plašim devojčice i dečake. I sam plašio nekoga? Ma, stani tu i obećaj. Obećavam da nikada neću da plašim devojčice i dečake. Jer sam plašio ja nekoga? Zvote, kažite. Obećavam sve to što ona kaže. Ne, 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 obećavam da nikada neću da plašim devojčice i dečake. Obećavam da neću da... Plašim? Devojčice? I dečake. Obećavam da nikad neću da ide kod tvoje bake. Pa šta će kod tvoje bake? Usudiš li se samo, znači smo svi tamo brši? Tolika buka oko jednog vuka. Sram te bilo. Jao, deco, ja sam krenula kod bake. Ja sam se potpuno izgubila. Zamisli, umrlo se nisam u Biškinog traka. On je bezobrazan, htio da me pojede. Mislim da bi mene pojio kao predjelo, onako masno, pa bi vas pojio slasno. Nego, ja ti se pribere malo. Pa da krene kod bake, ali moram da se koncentrišem. Kako beš ovo da je pevam? Aha! Dobro veče, bakice, poslala me mama, da te pitam kako si, da ne budeš sama. Kako ti je reuma, boli imali problema? Ja ću da je oteram, da mi budeš mlada. Ja ću da je oteram, da mi budeš mlada. Pošto se ja plešu pašu, vidiš sad da ti idemo ovako. Iako se opojeli, kažete sam otišao samo negdje prema pokle, može? Nemoj, slučaj se da ne moram ovdje strana, ovdje sad nećete! Nemoj, ljubim vas i nemojte da šaljete njega, sanjite samo lepe svoje! A, joj, što se uđelo, on je ovo vamo ligu? Ode, ode, ode. Jer opet pričao nešto o meni onako negativno. U pežurativu. Jer spominjala moj doktorat. Ma bacit će ga na Facebook, sram ću znači. Nemo se vam reka, pa nemoj da me izdajem se izdok čoveču. Ej, drugari, moram nešto da vam kažem. Da će, a i ja, sad će istino da vam kažem. Dođi Dimitri ovamo, dođi. Kako se zove ova teta što šeta ovdje oko nas? Kako se zove? Kaži ovdje. Nina. To je diplomirani glumac Jasmina Radovanović. Pojem ja? Vi. Pojem ja. Ona je smutila celo ovo priču. Pa nisam smutila! Ovo, ne znamo šta si radila. Pa ja sam napravila priču koji nema krvi, nema da se pojede, nema da se povraća, nema da...
ovdje do to. Ja. On meni smetao, ovdje zanovetao i oko mene šetao. I pritisak mi dizao. I svašta radio, pile. Propali ovako, ne znam što ćete gledati. Laku noć, ja idem u pomoć! Ćao, dragi, vidimo se nekim novom prilikom. Lepo spavajte, uživajte. Vidimo se, čao. Ćao, čao. Vidite, čekajte to što...